Škola je preduzela sve mere po uputstvu Ministarstva prosvete da organizuje vaspitno-obrazovni proces onako kako treba i da pre svega obezbedi zdravlje i bezbednost učenika. Po uputstvu Ministarstva prosvete deca su podeljene u grupe, nastava je kombinovan model u matičnoj školi, a u seoskim školama se nastava odvija normalno, s tim što su časovi 30 minuta. Ovo je jedna neobična i specifična školska godina gde se deca nalaze u jednoj posebnoj situaciji, ali je ipak je mnogo bolje što su krenuli u školu, jesu podeljeni u grupe, ne mogu da ostvaruju bliži kontakt, moraju da drže fizičku distancu, ali opet su tu sa svojim drugovima u svojoj školi i sa svojim nastavnicima. Kada smo anketirali učenike i roditelje da li žele da imaju online nastavu ili nastavu u školi, velika većina, njih 99, se izjasnilo da žele nastavu ovde u školi. Saradnja sa roditeljima u našoj školi, u svim školama, je uvek bila dobra. Vrlo je važna ta trijada i ta saradnja škola, roditelji i učenici. Tako da smo mi preko roditeljskih sastanaka, preko individualnih razgovora sa roditeljima, preko Facebook stranice i stranice škole, pružamo roditeljima podršku, takođe stručni saradnici, pozvali smo ih juče za bilo koji problem ovo da se obrate školi. Mislim da je vrlo važno da u ovom periodu među nama postoji empatija, da postoji saradnja i tolerancija. Nikad nije bilo bitnije da budemo jedni za druge kao sada.